Poslednje dve godine Udruženje penzionera Obrenovca teže je snabdevalo ugljem svoje članove koji su ga pod povoljnim uslovima dugi niz godina nabavljali zahvaljujući udruženju. Nabavka ovog energenta moguća je i sada. Uglja nema od Kolubare. Našli smo soluciju neke sa privatnika nekog da nam vuče, znači, kovin po nekoj ceni 18.300 plus prevoz, pa smo našli bosanski. Sjedana novina što 6 rata dajemo ugalja, a tako ćemo davati i prevoz. Do sada je prevoz bio na 2 rate, sada je 6. Da bi najstariji Obrenovčani ostvarili ove olakšice, potrebno je da dostave ček od penzije. Na tom čeku mora se vidjeti da li je kreditno sposoban. Ako nije kreditno sposoban da kupi ugalj, tih 5, 6, 10 tona, znači on može da kombinuje 2 tone, da doplati ili prevoz da plati, sve kombinacije su moguće. Znači potrebno je da donese ček, ličnu kartu da dođe od udruženje kako bi upisao ugalj. Trenutno ugalj može, koji se ima hitno, može da dobije odmah. Znači uglja ima na lageru. Na početku novog meseca dobra vest za penzionere je ta da se uskoro kreće na putovanja. Putovanja smo prošle godine imali, pošto ta korona je dugo trajala, krenuli smo, bilo jedno 20 putovanja. Ove godine smo krećemo Kačarevo, tradicionalna slaninjada 19. u 7 sati ispred Doma kulture. Znači 1200 dinara, već je skoro autobus jedan pun i svraćamo u Pančevo na čuveni buvljak, stari buvljak, da malo jedno 2 sata provedemo, pa idemo na slaninjadu. I dok jedna grupa penzionera razmišlja o ogrevu, drugi nabavljaju osnovne životne namirnice također preko udruženja, a to su najčešće krompir, luk, meso. Ovde možete nabaviti i belu tehniku.